Halo Mile, pa šta ima moj Milorade? Kako si mi ti? Slušaj, gledao sam te na televiziji i jao, jesi me oduševio. Pa s onom izjavom da narod kuka samo, a svak auto zaprdio pod guzicu da izvineš. Brate moj, ako imaš za auta, imaš ga i točit. Šta samo kuk? Joj, jesi u pravu 100%. Ma skupo auto, bla, ne isplati se to održavati, boga mi. Pa eto i ja sam odlučio da te poslušam, prodat ću auto. Hoću. Nego da te pitam, ima li gdje helikopter i ja bi uzeo koji ti, nek imam helikopter. Pa eto nek imam ovako koji ti kad si išao čovi na rođendan, da ne idem autom, da odem i ja kolegi na rođendan ili na primjer žena mi ode kod punice za vikend, sjednem u helikopter, odem kod Čamila tamo kod Baketovog zeta, skinem s očiju i vratim se kući. Zna, tako nek ima, nezgodno je i bez auta i bez helikoptera. Pa, a ne bi ti svoj prodao, pa govorio se neoružane snage da ćeš rasformirati, ima li od tog išta? A, to je predizborna bila. Pa haj, molim te, vidi, ako ti upali to ikad, ostavi mi jedan helikopter, uzeo bi ga. Pa eto, nek nije puno prešao, nek je dizel, najbolje bi bilo 4 vrata i crne boje ako ima. I da ga je baba vozala. Pa do jedno 10.000 maraka bi platio.